Ovo je njegov jasan stav. Na Hype televiziji došlo je do suočavanja između dve nekada najbolje drugarice, Jovane Novakov-Šmizle i Ane Ćurčić. Naime, Jovana Novakov-Šmizla došla je sa dve gorile na televiziju Hype zbog gostovanja, a kada je zamoljena da njeno navodno obezbeđenje izađe i sačeka je ispred, ona je besno napustila prostorije. Tim povodom oglasio se vlasnik televizije Saša Mirković, koji je odmah stao u zaštitu svojih zaposlenih, a protiv svih lično sa snimka koje je objavio na svom Instagram profilu bit će podneta krivične prijave. Nakon toga oglasila se Jana Ćurčić koja se javno zahvalila Hype televiziji direktoru Saši Mirkoviću koji je stao u njenu zaštitu. Dragi moji, hvala vam na podršci. Ja sam dobro i sve u najboljem redu. Televizija na kojoj radim je još jednom pokazala da zaista brine za bezbednost svih zaposlenih i hvala im na tome. Zahvaljujući direktoru Saši Mirkoviću, osobe sa snimka morale su da napuste prostorije redakcije jer zastrašivanje i ugrožavanje bezbednosti zaposlenih, uključujući mene, nisu mogući na Hype TV. Voli vas vaša Ana, napisala Ana Ćurčić na svom Instagram profilu. Potom Saša Mirković je podelio Anin post, pružio joj podršku i napisao: žene kao i sve zaposlene u Hype televiziji produkciji, niko ne sme da maltretira i zastrašuje. To nikad nećemo dozvoliti, napisao je Saša Mirković. Podsjetimo suočavanje s Šmizle i Jane Ćurčić kao šta se sve desilo u studiju Hype televizije, pogledajte večeras.